Ja nisam uzeo, Bane novac nije uzeo, Jackson, zlo najmanje, Jackson nije iz te priče, stari, Jackson s nama u priči nije nikad. Ja pokušam da ubali falsifikovati. Bane, jeste priča od kuće, ajde kažem da smo mi uzeli novac da bude priča, tako, naravno, mi nismo novac uzeli. Ne, Jackson je u priči drugoj, on što se ide kod Luki u nabavku, i ja tu poznajem te prodavačice, ja sam jednom 500 dinara ukrupno da ne vide ovi. Jackson imao 2000 ukrupno, ja sam kupio tu 2000 ukrupno za 1000 po 10 dinara. A ono falsifikat bi ove žene, kaže, sram te bilo, Miki, kaže ovo. E, Jackson je tu, čovjek nije kriv za ovo, nije krao. On je meni dao falsifikovanu novčanicu, koju je njemu dala mina. Znači, minu nek privedu. Znači, zahtevam sad izvinjenje od strane. Ja nisam te uzeli. Nismo ni bil uzeli niti. Ali ja definitivno nisam te uzeli. E, ali mogu ja da vam kažem nešto? Da. Da je kreator Mučki znao za vas četvoricu. Ja sam sigura da nikad Mučke ne bi napravio takve, nego bi napravio neku seriju po vama. Ja ne znam ko je ukrao novac. Kako objašnjaš Boro ovoj Miki je tik? On ima, njemu je krije vrat, ide na desnu stranu, svakako, stani ovdje. Ne, iskreno nije. Ja ne jedem ništa od nisla tiži i to što je kupio za jedan novac, on je kiko i sa podrođenom. Čiji novac, sve nisam. Čiji novac. Pleno, kao, na primjer. Ja ništa neću da jedu, no, sve to ne čeka, ali čega? Kao, na primjer, da smo mi. To je isto nije ti. Na primjer, da je. Ja to ne bi uzeo u životu pojma. Miki priča sad figurativno, da smo mi, da on ne bi uzeo. Slučajno da je Bora to. Pa, slučajno Bane zna. I da je slučajno to kupljeno nešto, ja ne bi to ovako tu uvek bilo ako bi ja bilo. Ne, nije Miki takav, nije on njegov ideja samo, nije on takav. Isto je moj ideja. Pa inače. Mišice, sećaš se isto, kad je stiglo prase i jagnje za novu godinu, isto Miki nije hteo zapoljac da jede sećan, gledalci su gledali kad je jeo dva od jednom, isto tako pošteno. Tako da stvarno mi, neko ti zavrni su kući, pokud